Savić Dragutin. Šta je ovo? Prijava. Protiv koga? Protiv mene. A ovo? Pa isto prijava. Protiv. Protiv mene. Znači 2 puta si pozajmio tuđe kola. Je li tako? Pošteno sam ih vratio, Ćale sve sredio. Ćale sredio. Sredio. Tvoj Ćale sve može da sredi, a? Jedino tebe ne može da sredi. On kaže može. Mogu i ja. Ali sam zažmurio. Hvala, druže direktor. Sad zažmuri i ti. Kako? Zažmuri i reci ko je. Ko je? Ko je?